6. maja biće održani izbori na svim nivoima. Sa mnom u studiju je predsjednik izvršnog odbora i šef izbornog štaba Demokratske stranke Marko Đurišić. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošlicu. Brojni analitičari ocjenjuju da predsjednički kandidati nekako dižu šanse svojim strankama. Da li to očekujete da će biti slučaj i sa vašom partijom Demokratskom strankom? Pa mi nismo od početka ove kampanje imali nikakve dileme u ishod ovih izbora. I kada smo krenuli u kampanju, nismo znali na kraju da li će se biti organizovani izbori na svim nivoima. Da. Predsednik Republike je pre dva dana doneo odluku da skrati svoj mandat u želji da se uštedi, da se napravi ušteda u sprovođenju izbora. Ne toliko u novcu, ona je možda zanemarljiva u odnosu na vreme koje bi bilo izgubljeno da smo čekali decembar mesec kada je redovan termin za održavanje predsedničkih izbora. Srbiju čekaju veliki poslovi, nastavak reformi na putu ka evropskim integracijama i mislili smo i smatruje predsednik da je sada pravi trenutak da sve institucije od parlamenta, predsednika, lokalnih samuprava dobiju novi mandat, dobiju potvrdu građana kojim putem Srbija treba da ide i zato je donao odluku od pre dva dana i sada pored parlamentarnih i lokalnih imaćemo i predsedničke izbore 6. maja. Kao što nismo sumnjali u ishod predsjedničkih izbora, o parlamentarnih, tako ne sumnjamo ni u ishod predsjedničkih izbora. Kada ste pomenuli Evropu i evropske integracije, zamolit ću vas da prokomentarišete ovo što piše Blic danas. Ekskluzivno loše prognoze stižu u Beograd. Evropska unija, ekonomija Srbije će slabiti. Ekonomski pokazatelji za prvi kvartal ove godine ukazuju na dalje slabljenje privreda u zemljama koje su kandidati za Evropsku uniju, ali i ova informacija koja se ne odnosi samo na Srbiju, već i na ceo Balkan. Koliko vam, ne samo u kampanji sada, ali i u kampanji, trebaju dobre poruke koje stižu iz Evrope, s obzirom na to da ste evropski dobar saradnik demokratske strane? Znate kako, nama, svima građanima Srbije, trebaju dobre poruke i dobri rezultati. Nažalost, kriza koja je započela pre 3,5 godine se nastavlja. I evo, ja sam sinoć na vestima video da su prvi pokazatelji da je evropska ekonomija zvanično ušla u recesiju u prvom kvartalu ove godine. Ostvaren je pad ekonomskog privrednog rasta u Evropskoj uniji. Znači, samo od zemalja Evropske unije, Francuska i Nemačka su zabeležene neki minimalni porast u nekih 0,4-0,6%. Ekonomija Srbije u prošle godini i u tako teškim uslovima porasla 1,9%. Očekujemo i plan je bio da i u ovoj godini imamo minimalan rast, ne dovoljan, ne onoliko koliko bi želeli, ali u svakom slučaju rezultati Srbije su bolji u odnosu na zemlje okruženja, a evo i na neki prosek Evropske unije. Tako da ta slika o kojoj se govori u toj analizi je slika cele Evrope. Na našu sreću, šanse Srbije, pozicije Srbije je kudi kamo bolja, ali ne može u Srbiji da zanemarimo okruženje i krizu i vreme u kojoj živimo i, nažalost, dok ekonomska kriza se ne završi u Evropi, nećemo moći, kažemo, ni da se završila u Srbiji. A ko je naša nekako glavna šansa? Šta mislite, da li mi svi kao građani Srbije očekujemo neki pozitivan politički impuls od strane vladajuće stranke, da nam bude rečeno radite to i to? Ovo je naša šansa. I da li u isto vreme svako od nas pokušava nekako da da svoj maksimum bez obzira na to kojim se poslom bavio? Da li je obućar ili radi u industriji ili u privredi ili u poljoprivredi? Pa to je jedini način da u ovoj zemlji svima bude bolje, to je da svako na svom poslu da svoj maksimum i možemo, naravno, iskreno da kažemo sebi da to uvek nije tako slučaj. Ni od nas političara, ali ni od svih drugih građana Srbije. Ono što je poruka Demokratske stranke i ovoj kampanji, to je da jedino svi zajedno, zajedničkim naporom, možemo da doprinesemo živimo u jednoj boljoj, stabilnijoj, sigurnijoj zemlji. Što se tiče Demokratske stranke, mi smo i u ove prethodne 4 godine radili po planu na koji smo dobili mandat 2008. godine i sada nudimo konkretne neke stvari koje želimo da radimo naredne 4 godine ukoliko dobijemo poverenje građana. Znači, to su mere koje će se odnositi na osnaživanje porodice, na pomoć mladima u obrazovanju, na pomoć mladim malim i srednjim preduzećima i poljoprivredi. To su neke osnovne mere
koje će Demokratska stranka ponuditi građanima kako bi nam, jel, sutra bilo bolje. Znači, radi se konkretno vezano za porodicu, znači, vratit će se nivo od 100% plate za trudnice koje su na bolovanju, zatim mera o pomoći nezaposlenim majkama u prvih 9 meseci života beba. Evo već je, da kažem, praktično vlada je usvojila, vidjet ćemo vjerojatno da li će parlament uspeti do ovih izbora ili ne, da usvoji meru koja se odnosi na povraćaj PDV-a za kupovinu hrane za bebe i baby opreme. Takođe, planiramo da vidimo na koji način mogu da se ograniče marže za istu ovu, za hranu i za baby opremu. Što se tiče obrazovanja, znači, nastavit ćemo, odnosno, ono, proširit ćemo akciju koja postoji u određenim lokalnim samoupravama kao u Beogradu, znači da se besplatni udžbenici ponude svim učenicima. Za studente planiramo da svi mogu besplatno da upišu fakultet, ali da onda se jasno propišu uslovi pod kojima će studenti moći da nastave besplatno da studiraju i da završe besplatno studije. Za male i srednje preduzeća planiramo, znači, podsticaje vezano za smanjenje socijalnih davanja i obaveza prema državi u prvoj godini za porodična preduzeća, razvojna banka. I u tome ćete uspeti ako dobijete vlast. E sada, kakva je prognoza? Dakle, kako vidite Srbiju posle 6. maja? Ajde, krenemo od lokala i lokalnog nivoa. Koliko opština sada imate po znacima navoda? Dakle, pa evo ovako, uz preko 130 opština i gradova Demokratska stranka je odgovorna za život građana, znači učestvuje u radu lokalnih samouprava. Imamo, to je od nekih, znači, 170 opština u Srbiji, znači oko 2/3. Imamo 90, u ovom trenutku 90 gradonačelnika i predsednika opština. A očekujete da će posle Đurđevdana situacija biti kakva? Pa ja očekujem, ja uvek tražim bolji rezultat i za Demokratsku stranku i za sebe, tako da očekujem da će biti bolje. Mislim da, ajde da budemo realni, nećemo sve znati 7. maja. Mislim da ćemo morati da sačekamo svi da se završe predsednički izbori, koji ipak verujem da će završiti u drugom krugu, znači 20. maja. Posle 20. maja očekujem u vrlo brzom periodu da se na svim nivoima konstituišu novi organi, znači dobit ćemo 20. maja iznišavanje građana predsednika Republike, a brzo posle toga i vladu, verujem, nećemo imati onoliko čekanje kao što je to bio slučaj 2007. godine i verujem da će i u najvećem broju lokalnih samouprava vrlo brzo biti konstituisani organi i da će ti organi početi da bave svojim poslom u smislu obezbeđivanja boljih života građana, ostvarivanju veće zaposlenosti i veće sigurnosti. Dobro, a kada je vlada Srbije u pitanju, kakav scenario očekujete? Pa evo, čemu se nadate? Dakle, jedna velika stranka i dosta malih, dve velike stranke formiraju vladu. Znate kako, znači, scenario ili slovenački scenario o kome smo juče pričali upravo u ovom terminu, a to je da stranka koja dobije najviše glasova i bude navodni, bar u izbornoj večeri, pobednik izbora, ne formira vladu. Šta je verovatno? Znači, mi očekujemo da naša lista Izbor za bolji život osvoji najveći broj glasova, a da posle toga, znači posle predsedničkih izbora, novi stari predsednik Boris Tadić ponudi mandat nekome sa naše liste da formira vladu i da onda, u zavisnosti od toga koje će se sve stranke i liste naći u parlamentu, dođemo do političkog dogovora i formiranja vlade. Znači, scenario koji ste spomenuli kao eventualno mogući, gde bi se napravila ta takozvana velika koalicija, znači saradnja Demokratske stranke i Srpske napredne stranke, nije realna posle izbora i to je vjerojatno jedna od stvari koje možemo da isključimo, kao i saradnja naše stranke i naše liste sa nekim drugim strankama. Mislim da je to svima poznato. Mi smo doneli odluku na glavnom odboru pre početka ovih izbora sa kim nećemo, jednostavno ne možemo da sarađujemo, ne radi se da li hoćemo ili nećemo, jednostavno vrednosti nekih stranaka koje su protiv Evrope, to su Srpska radikalna stranka i DSS, jednostavno ne vidimo prostora za političku saradnju u budućnosti, ukoliko one ostanu na tim pozicijama. Štampa, posebno štampa prethodnih dana spekuliše konkretno imenima, a odnosi se na to ako Demokratska stranka bude dobila situaciju da da mandatara za novu vladu i pominju se imena žena, 5 ili 6 žena već. Da li na taj način se ispituje
prvo javno mnjenje, kako reaguje na određenu ličnost, da li to bi trebalo da bude žena ili muškarac, ili je vaš kandidat za predsjednika vlade neko sasvim treći koji se ne pominje u štampi do sada? Pa da bi ta teorija bila prva koju ste rekli tačno, to bi podrazumevalo da Demokratska stranka ima kontrolu nad medijima, pa na neki način utiče. Ne, rekao sam da mediji samo pišu o tome. Pa onda pitajte medije zašto pišu i spekulišu. Demokratska stranka ima puno potencijalnih kandidata, nismo razgovarali o tome i nećemo u principu govoriti o tome do kraja ove kampanje. Nisu ovo izbori za premijera, odnosno za jednu ličnost, i ne može jedna ličnost, bez obzira na važnost funkcije predsjednika vlade, da definiše način na koji će i politiku koju će sprovoditi ta vlada. Znači, vlada je kolektivni organ, sve odluke na vladi se donose odlučivanjem svih članova vlade. Znači, važni su svi članovi tog tima, koja mesta oni zauzimaju, zašto su odgovorni. Premijer je tu, da kažem, prvi među jednakima, onaj koji daje ritam, i u zavisnosti od rezultata izbora i političke situacije verujem da će Demokratska stranka biti ta koja će odlučiti i na predlog predsednika novog starog Borisa Tadića odlučiti kome će poveriti mandat za formiranje nove vlade. I kada su u pitanju predsednički izbori, da li očekujete da će onaj koji bude prvi daleko iza sebe ostaviti onog drugog, ili će biti tesno, kako se to kaže? Pa, mislim da bi bilo nerealno da ja sad kažem da bit će prvi neko sa velikom razlikom. Mislim da je realnost u Srbiji pokazala i na izborima 2004. i 2008. za predsjednika da ta razlika, mislim, nije ni mala ni velika, ona je negde očekivana. Bila je 4% 2004. u korist Borisa Tadića, 2008. malo više od 2%. Znači, negde u tom nekom okviru ja očekujem taj rezultat, ali mislim da je vrlo važno da na ove izbore, kao i 2008. izađe veliki broj građana, kako bi politika koju kandiduje i Boris Tadić i Tomislav Nikolić i drugi kandidati, ostalom i druge stranke na parlamentarnim i lokalnim izborima, imala najveći mogući legitimitet. Tako da očekujemo, kao i 2008. veliki odziv građana i samim tim jasnu potvrdu politike i puta kojim Srbija želi da ide. Sve to kaže Marko Đurišić, on je šef izbornog štaba Demokratske stranke. Hvala što ste bili gost. Hvala vama.